Sad je počeo drugi čas na kome bi trebalo da prođemo kroz sve zadatke koji su dati na sajtu predmeta i trenutno vidite prvi zadatak za koji sam uvod ispričala na prethodnom času. Znači, šta se ovde traži? Merenje amplitude. Ajmo pogledamo sliku na osciloskopu. Slike nisu idealna rezolucija, nećete ih imati ovakve na ispitu, mnogo će se bolje videti. Ideja je bila da vam pokažem realnu sliku, fotografiju osciloskopa i ovde preko sam dodala ovu centralnu liniju graduacije ekrana. E sad kaže, treba odrediti peak-to-peak vrednost. Ono što, o čemu treba da vodite računa, što je trik negde pitanje ovde, kada kažete, ovde nam je 0 volti, je li tako, pošto je ground postavljen na nulu, i idemo 1 div, 2 diva i sad dalje 2,8 ili 3 diva. I imamo gore opciju 1 div, 2 diva, 3 diva, dalje 3,2 diva. Ja bih rekla da ovaj signal nije idealno postavljen, što se vama neće desiti na ispitu, pošto ću ih ja automatski crtati u Pythonu za vaš ispit, ali ovde je vrlo interesantno jer se radi o realnom signalu. Znači, ovaj signal bi trebalo malo pomeriti na dole, zato što bi se onda tačno uklopilo da je plus 3 i minus 3 diva, jel da, ovako ispitu. Ispada da nije prikazan AC, neizmenična, nego DC signala. I da signal ima nekakav offset, što za ovaj signal znamo sigurno da nema. Pošto je to bila ideja. E sad, kada vam se desi ova situacija da se signal nađe između 2,8 i 3, nemojte nikada pišete 2,9. Rezolucija osciloskopa je 0,2 diva. I vi možete da izmerite ili 2,8 ili 3. I onda posmatrate recimo za ovu donju ivicu da li se radi o minus 2,8 ili o minus 3. Ja bih u ovom slučaju rekla da je 2,8 zato što je veći deo signala u tom delu nego u delu 3. Ono što je jedino važno, oba bih priznala kad biste napisali, jer je negde signal između. Međutim, ono što mi je važno, ne smete da pišete i zbog toga se oduzimaju poeni na ispitu 2,9. Ok, zamislimo da je ovaj signal podešen idealno i da je zapravo ovde 3 diva, gore 3 takođe. Onda imamo 6 diva, pošto smo rekli da je 1 volt po divu, je li tako? 1 volt po divu. To znači da je 6 volti peak to peak vrednost. Amplituda koja je ovde namerno stavljena na prvo mesto, vi ste mogli prvo nju da proračunate. Ako znate recimo da ovo signal koji je prikazan u AC režimu, koliko od GND ima do maksimuma, toliko ima od GND do minimuma. Mogli smo samo da kažemo, ok, ovde ima 3 diva puta 1, amplitude 3. Najčešće se računa peak to peak i onda se deli sa 2. Znači, pošto smo mi ovde izračunali peak to peak da je 6 volti, podeljeno sa 2, 3 volta je amplituda signala. Ok, šta dalje kaže frekvencija i perioda? Logično je da gledamo periodu, pošto imamo vremensku osu. Kako je gledamo? Pa ova tačka ovde, ja bih rekla, znači do ove tačke ovde. Sad, opet ovaj signal nije idealno podešen, zato vam kažem, postoji niz problema kada realno čitate ovaj signal, vama bi bio i vama bi sigurno bio na ovih, da kažemo, 1, 2, 3, 4, minus 4 diva do 1, 2, 3, plus 4 diva. Znači, ukupno to je 8 diva od maksimuma do maksimuma. Pošto nam ovde kaže 20 mikrosekundi, to bi bilo 160 mikrosekundi. Uzmete i podelite 1 kroz 160 mikrosekundi, 160 puta 10 na minus 6, odnosno 10 na 6 kroz 160 i dobit ćete u megahercima kolika je frekvencija ovog signala. I tako ste izračunali periodu i frekvenciju. Obratite pažnju da ovde je namerno da vas zbuni, a vi ne bi trebalo da se zbunite. Prvo tražena amplituda, pa peak to peak, iako obrnutim redosledom računamo, i takođe prvo vam je tražena frekvencija, pa perioda, iako obrnutim redosledom se računa. Ok, šta kaže rešenje? Da vas ne bi rešenje navelo na nešto, pardon, nije kilo, aha, dobro, da vas ne bi rešenje pogrešno navelo da pomislite, malo pre sam rekla megaherca, pa moram da se korigujem, u kilohercima se radi. Ja sam u rešenju rekla koliko je namešteno na function generatoru. To ne znači da vi treba da dobijete ovu vrednost. Nema šanse da vi možete, ako je 100,
Pazite ovo. Ako je 20 mikrosekundi jedan div, vi možete samo 20 kroz 5, 4 mikrosekundi ono što vi možete da izračunate, najmanji korak. I nema šanse da ste vi mogli da izmerite zarez 67 mikrosekundi. Prema tome vodite računa, ovde je baš napisano u zagradi podaci sa naponskog generatora AC signala. Jer da ste ovo napisali, verovatno bi vam bio oduzet broj poena. Ono što je važno, važno je da očitate. Kad bi baš ovako loša slika bila, da tako kažemo, ovde bi recimo bilo minus 3,8 do plus 3,4. Recimo ono što bi se na osnovu ovoga videlo, ali pošto su ovo, da kažemo, signal koji nije dovoljno fokusiran sa analognog osciloskopa, koji nije idealno namešten, onda vidite koliko je nezgodno izvesti merenje. E sad, postavlja se pitanje da li je moguće to ovo po D, promeniti neka podešavanja da očitavanje bude tačnije i preciznije. Mogli smo. Mogli smo da kažemo da je GND na ovoj donjoj liniji, pa da čitamo koliko je ovaj maksimalna tačka od GND, pa GND da prebacimo na gornju liniju, pa da čitamo minimalnu tačku, a pritom da ne bude 1 volt po divu, nego da bude mnogo manje, da bude manje, da bude recimo pola volta po divu i onda bi bilo preciznije očitavanje. To je jedan od načina. Da li će namerenje imati uticaj gde se nalazi preklopnik za pojačanje napona od 5 puta na CH1? Neće, merenje treba da vam budu ista, ali obratite pažnju na sledeće. Pošto može se desiti da vam dam ovakav signal u zadatku i da kažem nacrtajte izgled ekrana osciloskopa ako se taj prethodni preklopnik stavi u puta 5. Ako taj preklopnik stavim tamo, to znači da će vama amplituda biti 5 puta veća i da će signal izlaziti iz ekrana, pa vodite računa o tome. Druga stvar, da li će imati uticaj AC i DC komponente signala, to je na izmenične i trenutne vrednosti? Da li ovaj signal, pošto smo rekli nije baš idealno namešten, ali ovaj signal koji nema offset, čija je jednosmerna komponenta jednaka nula, prema tome sledi da su njegova naizmenična i trenutna, naizmenična AC, trenutna DC, iste, tako da ne bi trebalo da ima uticaja. Dalje, obratite pažnju, amplituda, peak-to-peak vrednost, frekvencija i perioda, čak da ovaj signal ima nekakav offset, sve jedno je da li čitate na AC-u i na DC-u. Čak možda i bolje na AC-u, jer onda možete bolje da zoomirate signal, nego DC recimo vam pobegne negde gore signal ako je previše ili dole u dno ekrana ako je prevelika ta vrednost jednosmerne komponente, to jest offseta. I to bi bio prvi zadatak. Dalje, ako su podjednako podešena, podjednako postavljena podešavanja osciloskopa kao u zadatku 1 i videli smo malo pre šta to znači na prvom času, a signal prikazan na slici 2, ponoviti očitavanja, ako je duty cycle, faktor ispunjenosti impulsa 50%. Što znači ako je faktor ispunjenosti 50%? To znači da logička nula i logička jedinica traju jednako. Da li bismo mi mogli da izmerimo period ovog signala da nemamo informaciju o duty cycle? Nismo. Zato što ovaj signal ovde se ne završava i ovaj se ne završava. Jedino što vidimo u potpunosti od početka do kraja nam je zapravo logička nula. Znači, nemamo logičku jedinicu. Kada dobijamo informaciju o tome koliki je duty cycle, mi znamo da logička jedinica traje podjednako dugo. Ja imam ovde da očitamo. Ovde je idealno podešeno na 3 diva, je li tako? 3, pa je ovde četvrti i ono što možete da vidite, ovaj ovde deo se nalazi negde oko 4,2 i ja bih rekla da to jeste 4,2 diva puta onih 20 mikrosekundi i onda isto računate kolika je peak to peak vrednost, znači ovde je minus 2,8 i plus 3,2, opet nismo dobro napravili, GND postavili, peak to peak vrednost vam je isto 6 volti, 6 divova, amplituda takođe. Koliki je naponski nivo, mada se ovde to i ne računa, ovde možete da računate peak to peak i naponski nivo logičke jedinice i logičke nule. Obratite pažnju da ako je ovde GND na nuli, logička nula je zapravo na minus 3 volta.
Ono što je takođe poželjno, što vam piše u rešenju, prikazati cijelu periodu signala pomoću potenciometra position. Već smo rekli kako se računaju perioda. Perioda bi bila dva puta ova vrednost, ili tako, frekvencija 1 kroz ta vrednost u hercima. Okay. Treći zadatak. U trećem zadatku već se traže neke vrednosti za koje vam je potrebno da imate DC prikaz slike na ekranu. Znači, nije dovoljno da se samo prikazuje na izmenična komponenta, odnosno, malo pre smo rekli da nam je sasvim sve jedno. Sad nam je važno, pošto računamo minimalnu i maksimalnu vrednost, koja se uvek računa u DC na trenutnom, kad se vidi trenutna vrednost na osciloskopu. Potom računamo trajanje logičke jedinice, trajanje logičke nule, frekvencija, faktor ispunjenosti impulsa i perioda. I sad, ono što ovde piše, ja sam rekla da neću čitati, čitala sam na prvom času, ali kažemo GND je na centralnoj liniji graduacije ekrana, što je odlično. Kal potenciometar je sve kalibrisano. Ovaj preklopnik puta 1 i puta 5 je puta 1. Trenutno gledamo CH1 na ekranu osciloskopa, 2 volta je po divu i 10 mikrosekundi po divu i posmatramo DC, što nam je važno jer onda znamo da možemo da čitamo maksimalnu i minimalnu vrednost. Pored merenja od A do F, odgovoriti na sledeće pitanje, da li je moguće promeniti neka od podešavanja na osciloskopu da merenje bude tačnije i preciznije. Ajmo da vidimo. Znači, ako je GND na nuli, koliko je ova minimalna vrednost? I sad ovde takođe je pitanje kako je očitavate, da li gledate ovaj ili ovaj kraj. Pošto smo rekli minimalna vrednost, znači to je ova ovde vrednost i to je minus 1,246 minus 1,6 diva puta 2, jel tako, minus 3,2. Samo da vidimo minimalna, aha, samo GND na centralnu liniju graduacije ekrana. I ovde bi trebalo da se promeni ovo je netačna vrednost i to ću popraviti. Ok. Znači, ako je 2 volta, ono što ovde možete da vidite je 1,6 diva puta 2 volta minus 3,2. Kolika je maksimalna vrednost? 1,2, 2,2, 2,4 i možemo da kažemo da smo presekli na 2,6. 2,6 puta 2 je 5,2. Znači, ovde treba da zapamtimo da je greška. Ok. To je zgodno da smo sad uočili. Trajanje logičke jedinice, koliko traje? 1 div, 2, 3, 4,2, 4,4. Možemo da kažemo 4,2 ili 4,4, rekli smo nikako ne možemo na 4,3. Znači, puta 10, to je 44 mikrosekunde, je li tako, ako je 4,4. Trajanje logičke nule je, imamo ovde 1,8, da tako kažemo, puta 10 mikrosekundi po divu, 18 mikrosekundi i frekvencija, kolika je perioda, 44 plus 18, trajanje logičke nule plus trajanje logičke jedinice, 1 kroz 100 vam je jednako perioda. Ono što ja ovde mogu da vam kažem, na generatoru je bilo podešeno 16 kiloherca, gde je maksimalna vrednost bila 5 volti, a perioda 62 mikrosekunde, što ovde zapravo smo apsolutno dobro izmerili, obzirom da je nam generator bilo podešeno 62,5 mikrosekunde. E sad da se vratimo samo još jednom na rezoluciju osciloskopa, pošto ovde kaže 10 mikrosekundi. Kolika je najmanja vrednost koju ja mogu da izmerim? Najmanja vrednost je 10 mikrosekundi kroz 5, je li tako? Zato što ovaj jedan div, jedan podelak mogu da podelim na 5 delova. 10 kroz 5 je 2 mikrosekunde. Da li sam ja mogla sa ovim osciloskopom da izmerim 62,5? Ne, nisam mogla. Faktor ispunjenosti impulsa je
trajanje logičke jedinice kroz perioda puta 100% i ovde je ispalo oko 71%, gdje je na generatoru bilo postavljeno 70%. Pošto sam ja ove fotografije preuzela ja sam slikala osciloskop, onda sam na generatoru podešavala ono što sam htjela. Znači, minimalna vrednost, rekli smo, nije 2,8, ovde je došlo do greške. Ono što može da bude, to je minus 2,8, zato što je GND postavljena centralnu liniju graduacije ekrana. Ako idemo na 1,4, ali ako 1,6, onda je to 3,2. I obratite pažnju koliko ovde razlika može da nastane. Ako sam recimo presekla da je minus 1,4 puta 2, to je 2,8, minus 2,8. Ako sam presekla da je 1,6 puta 2, to je minus 3,2. Znači, greška koju mogu da napravim je 0,4 volta, što u principu nije malo za mnoge, mnoge primene. I ovde, ono što ću ovde da upišem, je dodati znak, to jest minus. Kolika je rezolucija očitavanje maksimalne vrednosti napona na CH1, koja je prikazana na ovoj slici dole, ako je nulti nivo napona postavljen na centralnu liniju graduacije ekrana i ako je preklopnik na 5 V po divu, takođe ako se pretpostavi da odnos širine i visine ekrana 8 prema 10. E ovako. Ono što možemo da očitamo, to je maksimalna vrednost ovog napona i recimo da smo rekli da je 0,8. Bliže nam je 0,8 nego 0,6, je li tako, ova linija. 0,8 puta 5, to znači da je 4 volta maksimalna vrednost. Koliko je rezolucija ovde? Ako je 5 volti, jedan div je podeljen na 5 delova, 5 volti kroz 5, znači da je to 1 volt, je li tako? 1 volt je četvrtina 4 volti, znači to je čak 25%. 25% je rezolucija i greška koju mi možemo da imamo ako čitamo ovaj napon ovde. Šta nam to govori? To nam govori da ova slika na ekranu osciloskopa je jako loše nameštena, da bi ovde trebalo uzeti drugačiju podelu. Recimo, 1 volt po divu bi bilo baš idealno, jer bi onda slika bila razvučena preko cijelog ekrana osciloskopa. I nadam se da vam iz ovog zadatka je jasno zašto stalno pričamo o tome kakvo podešavanje treba imati naponska ili neka druga osa. Ok. Zadatak 5 kaže da za signale na slikama 5 i 6 treba skicirati ili sažuvu figuru i očitati faznu razliku između signala primenom u vremenskom domenu i primenom ili sažuvove figure. Ono što se podrazumeva, signal kanala CH1 se vodi na ploče za horizontalno skretanje, to je prikazan ljubičastom bojom, a signal sa CH2 se vodi na ploče za vertikalno skretanje, prikazan je plavom bojom. U principu, oznaka za lisažua na osciloskopima vam je XY i ne možete vi tu puno da birate. CH1 uvek dođe na horizontalnu osu, CH2 uvek dođe na vertikalnu osu. Međutim, vi možete da zamenite one BNC konektore tako da CH1 postane CH2. U svakom slučaju ispratite zadatak, pošto kad kažem CH1 se dovodi na ploče za horizontalno, jedan signal se dovodi na ploče za horizontalno skretanje, drugi signal se dovodi na ploče za vertikalno skretanje, mogu da vam u potpunosti pomerim tu lisažovu figuru, tako da vodite računa. Nekad ću vam dati kako izgleda lisažova figura, onda vas pitati šta se desi ako signali zamene mesta. Kako se predstavlja lisažova figura i šta je, znači ovde su nam data dva zadatka i kako vi treba da je nacrtate. Ja to sad ne mogu ovde da izvedem preko ovog PDF-a, potrebna mi je tabla i taj deo ću nasnimiti dodatno za neke zadatke i neke situacije. Šta uradite? Moj vam je savjet da napravite jednu tabelu, znači tabelu, i u njoj odmah pišite jedan div, dva diva, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 divova. Ok. Sad, i možete ovo 0 i 10 da dodate, znači od 0 do 10. U nuli očitate kolika je amplituda, kolika je trenutna vrednost ljubičastog signala, kolika je plavog. Ovo bi bilo plus
3,8. Ovo drugo bi bilo, samo da vidimo, minus 2,8. Onda u jednom divu očitate kolika je. Ljubičastog bi bila plus 3. Plavog bi bila, samo gledam pošto imam senku koja mi pada, plavog bi bila minus 2,2. I tako, pošto ste odredili ove vremenske, da kažemo, trenutke, za svaki signal napišete kolika je amplituda. Šta onda uradite da biste nacrtali lisažovu figuru? Onda crtate novu figuru gde kažete ovo je moje CH1, ovo je moje CH2, i ajmo da unesemo tačku po tačku. Kad na kraju budete spojili tačke, vidjet ćete zapravo kolika je, kako izgleda ta lisažova figura. To isto uradite i za ovaj signal dole. E sad, ono što je dodatna nauka, koliko treba tih tačaka da uzmemo. Ja sam vama rekla 0, 1 div, 2 diva, 3 diva i tako dalje do 10. To bi trebalo da bude u većini primjena sasvim dovoljno. Idealno bi bilo da na svakih 0,2 to radite. Ja mislim da je to previše i da nema potrebe. I mislim da za sve ove lisažuve figure koje mi radimo na MSR predmetu je dovoljno da bude jedan div. Inače, ta vrednost ukoliko tačaka treba odrediti napone jednog i drugog signala, pogledati na ovoj slici osciloskopa koliko su, bi trebalo da bude određena Nyquist-Shannonovom teoremom odabiranja. Okay. Ali nećemo toliko duboko zalaziti ovde, ko želi može da pogleda neke materijale, recimo za predmet signali i sistemi, ili ako ste imali ili planirate da uzmete digitalnu obradu signala. Isto to kada uradite sa ovim drugim signalom, moći ćete da dobijete jedan ovakav oblik. Ono drugo što je traženo u zadatku, traženo je da se izračuna fazna razlika. Kako računamo faznu razliku? Pa, arkus sinus od preseka, recimo sa ovom ordinatom, nazovimo y osa, sa preseka sa y osom, kroz maksimum po toj osi. Znači, bio bi ovde arkus sinus od nula kroz 3 diva. To je arkus sinus od nula i to je jednako 180 stepeni. Ovde je dat predznak i kao što vidite ovde je dat pravac crtanja lisažove figure. Ja sam na predavanjima rekla, pošto je ovo preuzeto iz materijala profesora Pejovića, Atlas lisažovih figura, i na predavanjima sam rekla da u priručniku predmeta za električna merenja i za osciloskop možete naći kako se određuje smer crtanja i kako se određuje da li je pozitivna ili negativna faza. Kod mene to nije važno, važna mi je apsolutna vrednost 180 i nije važno da označavate ove strelice. Smer crtanja, ko želi može to da pogleda u priručniku. Ovde je dato kompletno rešenje i za one koji žele to da pogledaju na ispitu i na kolokvijumu tražit će se samo da kažete 180 stepeni i da nacrtate jednu ovakvu dužu. Setite se šta smo pričali za lisažovu figuru. Pričali smo da se napon CH1 vidi na ovoj ovde dole osi, napon CH2 se vidi na ovoj drugoj ordinati. Šta to znači? Znači da ja mogu da očitam minimalnu i maksimalnu vrednost napona. Po CH1 ona je plus 4 diva i minus 4 diva, po CH2 je plus 3, minus 3 diva. Pogledajte. Plus 4, minus 4, CH1 je ljubičasti, plus 3, minus 3, plavi. Zašto vam ovo pričam? Kada budete na ispitu ili na kolokvijumu uradili zadatak, možete sami sebe da proverite i da proverite da li ste dobro nešto nacrtali, tako što ćete da vidite da li vaša lisažova figura leži u dobrom opsegu. Slično važi i za ovu lisažovu. Pošto je ova malo drugačija, ajde da vidimo njenu faznu razliku. Presek, ovde ćemo recimo po apcisi, to jest x osi, pošto mi je jednostavnije po njoj, lepši su mi preseci, inače možete po bilo kojoj osi, trebalo bi da dobijete istu vrednost. Arkus sinus od presek sa x osom do maksimum po x osi. Znači, arkus sinus od 2 diva kroz 4 diva. Arkus sinus od jedne polovine 30 stepeni, što i vidite ovde da se tako dobija. Okay. E sad prelazimo na zadatak 6. Zadatak 6 kaže da je signal oblika V1 je jednako amplituda veliko V1 sinus omega t sa kanala CH1 dovedena ploče za horizontalno skretanje. Okay. Signal V2 je jednako V2 sinus omega t plus teta,
plus fi, pardon, sa kanala CH2 je dovedena ploča za vertikalno skretanje. Ako pogledate izraze za ova dva signala, vidjet ćete V1 i V2 se razlikuju, frekvencije su im iste, omega t, jel tako, i jedan je fazno pomeren u odnosu na drugi. Dobijena je slika na ekranu osciloskopa kao sa slike 7. Ovakve slike ćete vi imati uglavnom za ispit, jel tako? Slike 7. I treba da odradimo pod 1 faznu razliku, pod 2 amplitudu i pod 3 peak-to-peak vrednost signala. Malo pre upravo objašnjavam da merenjem peak-to-peak vrednosti amplitude možete da proverite da li ste dobro nacrtali ili sažuvu figuru, ali sa druge strane isto mogu i da vam dam ovakav zadatak. Ono što takođe treba da znate, Lisažova figura se podešava na ekranu pošto je napon u odnosu na napon sa ona dva naponska potenciometra. Jedan je postavljen sa CH1 1 volt po divo. Ajmo odmah da vidimo za CH1. Znači CH1 ima 1, 2, 3,4, jel tako? Minus 3,4, 1, 2, 3,4, to je 6,8 puta 1 volt po divu. Znači on ima 6,8 volti je peak to, pardon, ne, ovo je presek, znači on je minus 4 do 4, 8 volti, odavde se računa, od minimuma ka maksimumu 8 volti i amplituda je pola, a onda idemo za CH2 maksimum, evo ga ovde, na plus 3 i na minus 3, to znači 6 diva puta 0,5, 3 volti je amplituda za CH, peak to peak vredno za CH2 i amplituda je polovina od toga. Ok, šta je još ostalo? Ostalo je da odredimo faznu razliku. Faznu razliku računamo kao presek sa jednom osom kroz ova druga, znači arkusinus od 2,6 kroz 3. I onda možete lepo da vidite da je to 60, možete da izračunate da je to 60 stepeni. Takođe, ono što bih vas zamolila da obratite pažnju, sa ovakve Lisažove figure možemo samo da kažemo, da konstatujemo da signali imaju istu frekvenciju, ali smo informaciju o frekvenciji izgubili. I kad bi vam bilo traženo u ovom zadatku da nacrtate u vremenskom domenu, znači kada prikaz recimo slike na ekranu osciloskopa više nije Lisažova figura, nego je recimo dual mod, da vidite CH1 i CH2, vi ne biste mogli da nacrtate sliku, jer vam nisam dala informaciju o frekvenciji. Kad bih vam dala informaciju o frekvenciji, jel tako, onda biste imali kompletnu informaciju i V1 i V2 i ovaj ugao fi. Sedmi zadatak kaže, ako se meri peak-to-peak vrednost od 4,7 volti za periodičan sinusoidalni signal, a menjamo preklopnik za podelu naponske ose na 5, 2, 1, 0,5, 0,2, 0,1 i 50 mV po divu, pa onda 20 mV, 10 i 5 mV po divu, treba da odradimo minimalnu rezoluciju merenog napona u procentima na ekranu osciloskopa. Naravno, treba smatrati da je odnos visine i širine ekrana 8 prema 10, kao i da su svi kalibracije u potpunosti urađena, svi kalibracioni potenciometri su u kalibrisanom položaju i sećate se koje je to položaj, ako je u obliku potenciometra krajnje desno ili je pritisnuto dugme cal. Takođe, smatrati da je nulti nivo napona postavljen na centralnu liniju graduacije ekrana, da se ne može menjati i da je prikazana naizmenična komponenta signala AC, što znači, pošto se radi o sinusu, ovde isto treba jedno slovo evo vidite da nisu ni profesori bezgrešni, greše na sve strane. Onda možete, prikazana je neizmenična komponenta signala, što znači da sinus osciluje oko grounda, oko centralne linije graduacije ekrana. Zašto vam ovo kažem? Pa zato što je peak to peak 4,7 volti i zato što u zavisnosti od toga kako odaberete ovu podelu možda ne vidite taj signal. I prikazana je na slici 8, signal kada smo stavili 0,5, 2, 1, 1, 2 i 5 diva za signal čije je 4,7, 5 to 5 i ono što možemo da vidimo
da se očitavanje sa najmanjom greškom postiže kad je 1 volt po divu. Zašto? Malo pre smo se uverili da ako ne zoomiramo sliku dovoljno dobro, možemo da grešimo u očitavanju, što smo rekli, 20%. E sad, ako biste podesili sliku 0,5 volti po diva, imate 4,7 volti peak to peak, ono što vama maksimum može da stane, jel te ovde, ako je AC, ako je ovde GND, je 1, 2, 3, 4. Znači 4,4 diva puta 0,5, to je 2 volta. 2,35 volti amplitude već izlazi iz ekrana što se vidi ovde. I nije bilo smisla da vam pokazujem slike kako izgleda za ove, vidite, manje vrednosti. Šta smo rekli, 0,5, 0,2, 0,1, 50 milivolti, 20 milivolti, 10 i 5 milivolti. Znači nije bilo smisla. Ok, ono što dalje možemo da odredimo, rezolucija i greška kolike su. Merenje sa podelom 0,5 volti nije moguće realizovati, iako je rezolucija najbolja u tom slučaju. Šta to znači? Pa 0,5 kroz 5 je 0,1, je li tako? Znači najmanji korak je ovde 0,1. Što znači da bi greška u slučaju da je ovde signal mogao da stane teorijski, nije mogao, bila 0,1 kroz 4,7 puta 100. Znači gledamo koji procenat. Ok, sada vidimo za 1 volt. Šta je najmanje što možemo da verimo? 1 volt kroz 5, to je onih 0,2, sećate se, ili 1 volt puta 0,2. I onda je to 0,2 volta. 0,2 kroz 4,7 puta 100, znači ovde grešimo negde oko 4,3%, 4,5%, što nije loše. Setite se, osciloskop služi pogotovo analogni, kao u ovom slučaju, za vrlo grubu procenu merenja. Ako imamo 2 volta, najmanju vrednost koju merimo je 0,4 volta, 0,4 kroz 4,7 puta 108,51 procenata bi bila greška i u ovoj situaciji kad imamo 5 volta po divu, pogledajte, greška je skoro više od 21%, što je zapravo jako, jako velika greška. I možete da vidite kako od 4% ona bukvalno raste 5 puta, samo 5 puta za 5 puta promenjenu razmeru koliko volti po divu. Okay. Pitanje 8 iz ovog skupa zadataka je teorijsko i kaže, ako se meri fazna razlika između dva signala, kako treba podesiti prikaz signala na ekranu osciloskopa da bi se sa što manjom greškom očitala fazna razlika? Ovde u skripti vam piše da pogledate prezentaciju sa predavanja i udžbenik princip rada i primjena osciloskopa. Ono što ja mogu da vam kažem, ako se sećate, imamo kalibracioni potenciometar za vreme i onda signal prosto razdešavanjem tog kalibracionog potenciometra postavimo da zauzme, sad sam ovde da pokažem, da zauzme kompletan ekran, je li tako? Znači plus minus 10 divova po širini i to uradimo za, to naravno kad uradimo za jedan, uradimo za oba signala i onda posmatramo kolika je fazna razlika između jednog i drugog signala. Gledamo da očitavamo na ovoj centralnoj liniji graduacije ekrana. Zašto? Zato što ona ima najmanje podeoke od 0,2. Ove ostale linije imaju jedan div, je li tako? I onda kada tu očitamo recimo dva diva, u divovima čitamo sve, jer čim smo razdesili kalibraciju za vreme, vreme više nije tačno, ali relativni odnos vremena, znači to fazna razlika u odnosu na periodu koja je sad kompletan ekran će ostati. I kako računate? Znači ovo ovde kroz perioda i prostu proporciju koliko je perioda u pi, je li tako, 2pi, i onda dobijete kolika je fazna razlika. Ok, ajmo kratko, ono što je ostalo, ostali su 9. i 10. zadatak, koji su više teorijski. 9. kaže u kom položaju preklopnika za prikaz slike na ekranu AC/DC ili GND se očitavaju sledeće vrednosti. Amplitudu signala smo rekli da možete da očitate i sa AC i sa DC, sa GND ne možete. S tim što je mnogo bolje da očitavate sa AC, zato što AC možete lepo da zoomirate oko centralne linije graduacije ekrana, što DC ne možete ako već postoji neka jednosmerna komponenta. Minimalnu i maksimalnu vrednost obavezno čitate sa DC,
zato što nam je ona potrebna, jel tako? Peak to peak vrednost možete sa oba, isto kao amplitudu, ali je bolje ako je AC, za periodu i frekvenciju šta nas briga, s tim što bih vam ja opet preporučila da bude AC, zato što onda osciluje oko centralne linije graduacije ekrana. Isto važi za frekvenciju, pošto perioda i frekvencija su povezane. Trajanje usponske silazne ivice i faktor ispunjenosti impulsa opet je sve jedno, ali da kažemo zgodnije na ACU. Znači ništa od ovoga ne čitamo na GND, na GND i ne možemo ništa da pročitamo. Zadatak 10, odnosno pitanje, kaže kada se potenciometar za kontinualnu promjenu pojačanja izvodi iz kalibrisanog položaja na vremenskoj osi, pa malo pre smo rekli, za čitanje fazne razlike u vremenskom domenu, kada se izvodi iz kalibracionog položaja na naponskoj osi, pa gledali smo na prethodnom času kada računamo, ako se sećate, trajanje usponske ivice od 10 do 90%, je li tako? Pa kad treba signal da postavimo od 0 do 100%. Mi ćemo sledeće s ovim je završeno za ovu sedmicu, zadaci za osciloskop. Sledeća sedmica ostaje još deo zadataka za lisažuvu figuru, mada smo dobar deo i sad prošli, je li tako? Dva zadatka. I ostaje za nekakva merenja na digitalnom osciloskopu, para zadataka koji nisu prekomplikovani i onda krećemo sa zadacima merenje napona i struje.